Vjeruješ li? Ej, ali sad ti se kune, majko. Gadi mi se. A znaš koja je situacija sa njom sad mi je? Ko sa? Ko sa njom lani? E, ta situacija, kunem ti se. Kunem ti se. Da, taj napad. Da, taj napad i onda onaj revolt u meni. Znaš da sam ja imao i prošle godine s njom onaj revolt? Da. U sebi. Razumiš, jel sam pun problema, pritiska, ovo, ono, vamo, tamo i onda... A ona je inteligentna. Ona je inteligentna i džubretara prava namazana, ono. Razumiš? I onda te proba na ovo, na ovo. Svidjela tu na dobacivanje, na sitno ne ide. Onda na krupno ne ide. I vidjela je na sve, onda sam se sprdo, vidjela je da ne ide ni tako i onda udarila na nas, pa na tebe. Razumiš? I onda je vidjela da to ide. Razumiš? Da to ide. Zna džubretara. A to 100 km kurca prošlo da bi se naučilo nešto. Uj. No. Ovako i onako. A meni nećeš, na sve može udarat na mene, na tebe ne. Na tebe ne, meni ja kad sam s nekim u vezi, ja sam ko pas kad mu uđeš u dvorište. Razumiješ? Ko pas. Razumiješ ti napuci ovo, ono, vamo, tamo. Halo. Halo. Ja sam tebi nogu u guzicu napenalio. Fina, budi pristana. Mene možeš. Meni može reći svašta. Tebe i na naš odnos se ne smije dirat. Ne smije se dirat jer ću joj se usrat u život, neće znat di je lijevo. Ne smije se dirat. Mene može reći ovakav, onakav, teleća glava, smrad, ološ ovo ono, iskaroju loše, šta hoće, svršio je loše u pičku, šta hoće može reći? Ostavio ju loše. Ali tebe i mene ne smije dirat zajedno. Razumiješ? Ne smije. Ne smije žlundra, to vjeruj mi da ne smije. Ne smije i nećeš dozvolit to. Viki. Viki. Nemam cigara. Aj, bogati. Čuo parfem. Glumac. Svaka čast ljudino. Evo, mogu i ja da vam pratim. Ha? Što radiš ti sad? Tiš sam kod Viki po cigaru. To mogu oni međusobno, naš. Ona nekome ubica, pičko, ovo ono, neko njoj na vjerskoj, na nacionalnoj, oca, ovo ono, i onda pušenje kurca, onda to taktika. Ti to. Onda drugi dan taktika, reality. Razumiješ? Ti ja to razumiješ, malo se odmorim i onda polomim to u reality, ostave zube sa mnom ovdje. Znaš kako je po krka? Kao dobri, jel? Da, normalno, ovo je jebočaču, nacionalna osnova, ovo ono, drmi s drmoju, ova gađala šoljom i onda danas taktika za nas dvoje. Može. Može, meni samo par dana treba da se ja vratim u mod. Razumiješ? Drm, drm, drm. Da ja malo. Uš. Glava, WC, šolja i dole. To je njoj rješenje. Čovjek je znao rješenje. Šta? Kužiš? Za čupu u WC, šolju i spusti vodu, ohladi ju. I onda ona bude dobra. Kužiš? Sa mnom to ne može proći. Ne možeš dobiti to. Ne možeš dobiti. Sto puta sam ti rekao, ako vidiš da 30 puta prešutim, ako vidiš 30 puta da ignoriram da prešutim, pa daj reci onda. Reci onda. Ja da vidim da tebi neko 20 puta nešto. Otkud ja znam ti sadiš 3 sata? Ja bi okrenuo pol kuće naopako. I onda skidaj mi to s kurca, čovječ, ako viš da na nas udara. Na mene samog nema veze. Daj drži ovo.
Čekaj, uzem da piškim i da skinem šminku. Pun je WC ljudi. Ma blejat ćemo malo ovo ono i šta, i kasnije ćemo... I Čileć, jesi namjestila tamo? A jel on ima onaj drugi Viki, krevet tamo? Je slobodan onaj drugi krevet? Da. Jesi ga oslobodila totalno? Pa ima posteljina neka na njemu. To ne pomeri on, nisam mu ja služavka. Ona dva naša su tamo? Da. Dobro, on nek dolu spava na onom. Držaj ovaj kečup. Ajde, šta mam da zapalim na pušionu? Da piškim, da skinem šminku, idi ti zapali. Imaš upaljač kod sebe, Sandra. Ti ne pušiš. Daj mi Miki upaljač. Daj mi upaljač. Ne podem na pamet, jel? Šta sad leže? Nemaš cigara uopšte. A dala mi Viki 3 cigare. Hvala. Yeah.